Reci mi, kako si se ti, s obzirom da si neko ko nije bio eksponiran javnosti, igrom slučaja si ti, mislim, postupcima svoje bivše partnerke došao u žižu javnosti i reci mi, kako si se osetio i kako si plivao u tome da budeš meta komentara, da budeš neko ko je redovno pominjen na televiziji sa nacionalnom frekvencijom. Da li ti je to smetalo ili si, eto, možda malo i, da kažem, uživao u tome? Pa iskreno, bilo mi je čudno u početku pogotovo, ali ja sam se tu malo ono povukao, tako da nisu ljudi ni znali ko sam, šta sam, gde sam, dok nisam otključao svoj Instagram profil. Da, dugo si se ti skrivao, da, što bi se rekao. Da, ali iskreno, ne smeta mi sad. Ljudi nemaju ono, ništa loše mi ne pišu, tako da okej mi je. Jel dobijaš poruke? Pa dobijam poruke, da, ali... Šta uglavnom piše u porukama? Pa uglavnom neka podrška. Jel ti znači? Pa znači mi. Lepo ti je da čuješ onako da. I podršku i pohvalu lepo, za tebe. Da, lepo mišljenje uvek lepo dođi. To jest dobro dođi. Jel odgovaraš na te poruke koje ti stižu? Ili onako pročitaš? Pa iskreno, da, pa iskreno ljudima koje poznajem odgovorima koje ne, zato što ima baš dosta poruka, tako da ne bi mogao svakako svima da odgovorim, pa onda bolje nikom da ne odgovorim, da neko... Da se neko ne uvredi. Tačno. Yes. Kaže mi, Luka, ti si, opet ponavljam, uvučen u celu temu. Silom prilike. Silom prilike, upravo tako. Da li možda zameraš svojoj bivšoj devojci što se desilo sve ovo ili nekako te je to prošlo? Eto, tako da formulišem pitanje. Pa ne mogu da kažem da joj ne zameram. Mi smo imali neki dogovor pre ulaska, ali svakako vidim da je tamo totalno drugačija situacija. Nismo bili pripremljeni na to. Malo smo površno te stvari, površno smo gledali na te stvari i to nas je koštalo. Kakav ste dogovor imali? Pa dogovor je bio da ja napolju ne radim ništa što ne bi trebalo da radim i ako me prođe da je sačekam, ja sam se držao toga, a ona da unutra bude dobra, da ne radi ništa što ne bi trebalo da radi, ali eto. Desilo se. Mislim, ona nije ništa radila dok je bila sa mnom, ostavila me, pa je posle bilo što je bilo. E, iskreno sad onako, jel si očekivao da će da te ostavi? Pa iskreno nisam očekivao. Znači, pustio si je u zadrugu, da, bio si siguran u nju i nisi ovo očekivao. Pa ne bi sigurno pustio da nisam bio siguran u nju. Slažem se. A mi idemo da pogledamo još jedan pregled nedelje. Ko će biti po tržci ove nedelje? I s kim će se Kenan sada poigrati i koga će podići? Sanja i car su po tržci. Pa čujemo vođu, ko je? Pa nisu ti znači, sa sebi sviđa. Čujemo ko je omiljena ličnost. Moja omiljena ličnost. Nema je omiljenije na svijetu. Rijalda, naravno. A, Rijalda? Da, zamisli, jao. Jao, Riki, opet moram da te dignem. Sa mene piše možda komunicira, možda su uda sutra. Zašto? Pa tako, ja tako. Posvađali ste se nešto? Nismo se posvađali, došla mi je prije pola sata da me pita, pošto ti normalno dobacio ono tvoje standardno, raskinuli ste kao ne, po samo smo imali... Pošto vidim da cijelo večer sedi odvojeno od tebe. Pa sjeđeće što se mene tiče do kraja realitija. Dobro, sad, ali do tada. Odvojeno od mene, jer djevojka koja je spremna da, evo kao što vidite, pijucka iz čaše, bebo plus Paula i srce, za mene ne može da bude moja djevojka. Tako da što se mene lično tiče, može do kraja realitija sama da sjedi tu i da pijucka će ići na te nane. Ja nisam neko ko preko takvih stvari prelazi, tako da za mene, što se mene lično tiče, može slobodno do kraja realitija da sjedi tu, da pijucka čajiće, lekiće, da muti, da sjedi tamo na ćošku, da radi šta hoće, tako da što se mene tiče, ja preko takvih stvari ne prelazi. Ako budu neke svadbe, mogli bi da se prijavimo da pravimo svadbu? Kakve svadbe? Svadbu, ono... Svadba. Ovo? Da, pre, zadruga, svadba, zadruga. Pomaši. Otićemo kod drve treću da bi ja bio mlado, da se opet ženim. Dobro bila kao mlada. Napravimo neku svadbu, bar ima da sjedi i da se pije. Komu je? Sigurno će biti neka muzika. Svadbu pravimo, sad smo dogovorili sve. Da. Da.
sina! Ajmo kolo, kolo, kolo svi, kolo, kolo, kolo! Dođi, mamo, dođi, Đenović, ajde, Ermina, Ermina, Ermina! Vataj se tamo, vataj se, vataj se tamo, vataj, Paolo, Paolo! Ajde, Paolo! Ovu pesmu, oj! Svadba, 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 svadba. Ajde, Bor, ajde. Naš. Šu pesmu, kup nam se ženi. Svadba, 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 svadba. To je ono što ja nikad Dan 198. Da li ti nedostaje Mina? Pa da, malo. Iskreno, ne znam je li sve okej s njom ili nije. Tako da, sam da je okej sve. Pričaj mi malo o tom vašem odnosu. Aha. To me jako zanima. Vidit ćemo ovoga kako će se odvijat taj odnos kad se vrati. Nadam se da hoće bolje. Sad imam, naravno da imam tu trunku nepovjerenja zbog sveg što se desilo ovdje, ali vidit ćemo, evo, iskreno. Ja se nadam da će biti okej sve. Da znaš da je sve okej. Okay. Da, pa to onako se... Rećuješ da su neke stvari, jednostavno neke stvari ja ispravljam zbog sebe, koje sam pogrešila prema tebi i ne znam, verujem, nekako nedostaje mi sve, nedostaje mi zadruga, nedostaješ mi ti i sad ovi moji dragi sa kojima sam dobra. Kako ste, mladenci? Super, vidim. Čujem neke novosti. Baš sam se obradovao. Jesi li čuo, jesi to sve tako kako si čuo, to je sve istina. Vidio si, rešili smo da se uzmemo. Da. To je divna vest. Naježio sam se, kurem. Evo, moje mišljenje je da on jednostavno bježi od sebe, od toga kakav bi on mogao biti i da jednostavno se ne veže ili tako nešto. Ja sam evo, 100% vjerena, 100% sam sigurna da je njemu sa mnom i lijepo kad smo na samo i da se opusti i da je nekako svoj. Ja iskreno ovako, ja mislim da se to odglumit ne može. A ja spavam, a ti se sprdaš s Majom Marinković, ko planiraš da pokloniš pesmu. Ti me zajebam. Ne me zajebam to uopšte. Ne me zajebam to uopšte, ne možeš više na maskaru. Ne moram te pogledam oče, da vidim da li si normalno. Ne želim da skidem naočare, ne kapiram te. Mogu te pukam preko naočare. Druga stvar, prestani da mi diraš koji ti kurac. Nemoj tako se ponuđu. Ko se mi da mi diraš naočare? Šti se iznapušavamo ti ja danas? Iznapušavat ću te lagano za ovo. Oćeš ti ja da se iznapušavamo danas? Ja ti kažem prestani. Ja ti kažem da se namestila kosu, koji ti kurac. Ja ti kažem ne ponašaj se tako sa mnom. Ne, ne pada na pamet. Što si ustala nam čorčeno jedna. Ne, nisam ustala nam čorčeno. Ja ti nešto kažem, sinoć, mnogo dupe dobiješ. Nema potrebe da mene budi tvoj glas kako se sprdaš sa Perom, Žikom i Lazom. Se pušiš. Dragi zadrugari, uskoro će početi jedan od najtežih izazova u zadruzi. Možda na prvi pogled nećete imati takav utisak, ali budite spremni da će tokom narednih dana biti naporno, teško i da praktično i nećete imati vremena za odmor i spavanje. Dragi zadrugari, sada kad ste izabrali stražare, svi ostali zadrugari će se podijeliti u 7 grupa. Idemo. Ajde. Dragi zadrugari, sve smo bliži odgovoru na pitanje kakav će to izazov biti pred vama ove nedelje. Ali prije nego što i sami saznate, ostalo je još par važnijih stvari o kojima ćete morati odlučiti. Stražari će ove nedelje biti u bijeloj boji, dok će zadrugari koji su u grupama sada odlučiti koja grupa će imati koju boju. Polako, stanite ljudi, stanite! Dragi zadrugari, došlo je vrijeme da stražari, ali i svi ostali saznaju koji će biti njihov zadatak tokom ovog izazova. Vjerovali ili ne, ali stražari će narednih dana čuvati televizore. Da pojasnimo, čim stražar vidi da se boja pojavila na ekranu, obavještava tu grupu, a onda se članovi te grupe brzinom svjetlosti moraju dogovoriti ko će biti izazivač. Pozdrav, veliki šef. Izazov broj 1. Crv sumnje, slušajte. Dakle, kada izazivač na ekranu vidi broj 1,
Trčeći odlazi do Šahovskog polja gdje se nalazi akvarijum sa simpatičnim i slatkim i neodoljivim sadržajem. Izazivač stavlja na glavu činiju koja će biti ostavljena pored akvarijuma. Rukama je puni sadržajem iz akvarijuma sve dok ne bude skroz do vrha puna i onda trči sa tim na glavi do ulaza u rajski vrh gdje se nalazi prazan akvarijum u koji mora opet rukama da istrese sve što mu je na glavi. Mene zanima taj neki period koji se dešavao pre nego što je ona završila vaš odnos i ušla u vezu sa Stefanom Karićem. O njoj se dosta pričalo da postoje ta neka, da kažem, ta neka veza između nje i Vladimira Tomovića, između nje i Anđela i između nje i Čorbe, Ana, je li tako? Da. I da li si u tom nekom momentu posumnjao da ti je možda neverna, da postoje simpatije sa nekim od njih trojice ili si možda eto čekao to njeno zaničenje sa Stefanom u vezu i onda si shvatio da ipak vaša ljubav nije tolika čvrsta? Da li si sumnjao da će možda nešto da uradi sa Anđelom? Pogotovo sa Tomovićem. Da. Pa iskreno nisam sumnjao. Nekako mi je to bilo prenapumpano da bi bilo stvarno. Sa Anđelom, pa nisam. Anđela znam iz neke priče sportske, tako da nisam očekivao od njega da će biti nešto ozbiljno, ali nisam ni od Stefana očekivao. Ali Čorba? Oni su imali... Pa ne, on je drugar. On mi je nekako pravi drugar. Mm-hmm. Nije ti smetalo, na primjer, nikada neko od tih muškaraca sedi kod nje na krevetu, pa oni pa priče? Ne, pa normalno oni žive zajedno tamo, to je ono... Mali prostor, puno ljudi, normalno je da komuniciraju, da sednu jedno pored drugog, da popričaju, to je normalno. Apsolutno se slažem sa tobom i jako si objektivan i drago mi je što si ti sve to razumeo, mislim, dok se nije desilo. Široki shvatanje. Da, dok se nije desilo što se desilo, zato što stvarno su gledaoci stekli neki utisak da nju nepravedno optužuju, da Vladimir Tomović se nameće njoj i želi isključivo priču sa njom. Da li misliš da je on bio iskreno zaljubljen u Jovanu ili je ona bila deo njegove možda reality igre? Pa ne znam šta da mislim iskreno. Sad ne znaš, a tad šta si mislio? Pa mislio sam da je iskreno zaljubljen. Ali, bio onako naporan. Da. Ali ne znam. Kažu da je on reality igrač. Ja slabo pratim reality. To jest, prije sam slabo pratio, sad sam malo više pratio zbog Jovane. Ali kažu da je on reality igrač, pa ne znam sad. A mi idemo da pogledamo prvi prilog koji ste baš vi izglasali i vraćamo se u studio. Kad se ugasi svjetlo, da ne želi vičat, noma kad se ugasi svjetlo. Ne kažem ništa za tebe, nego kažem gospođi Narici, jer je meni rekao da ja ne pričam, da ona hoće da spava. Nemoj me nazivaš budaletinom, kurvetino jedna, eto, tako kažem. Važi. Čuti, idi se sa Šebezom i Mišelom napolje. Ali niko neće da te si maler za nema veze, to je dobro. Tebe neće da muž dao tvoj bivši izjavu da si maler. U životu čovjek tri tezge nima otkazi dok se nije razveo tebe. Kad se razveo čovjek se ubio od posle. Pa Mišel, jedini maler Mišel. Ali doći će i on sebi, još išao se do glave. Ali nije peder, bar ja peder. Tužba ide za ovo za Draganu da sam ja peder. I tvoja drugarica viša. Ti mrtvo je živo, ja tebi. Ti mrtvo je živo. Dragana! Mamu ti! Prvo, rekla sam noga. Kur... Da. Kurvetino jedna. Ti možeš samo s djetom da se pođe. I sa tvojom mamom. Pa sam ti mamu pre 15 godina. Pa sam ti mamu u Sremskoj Mitrovici, u Sremskoj Rači na mostu. Na Pavlović mostu sam ti mamu na bicikli. Tako je. Na Pavlović mostu na granici sam ti mamu. Kad je na bicikli prelazila na ličnu kartu u Bosni da kupuje cigare gdje su jeftinije. Ali nisam je dao da kupi Drinu jer sam je za Malboro. Tako je, teo sam da te napolju, ali neću. Pa neću da te kurvo, kurvo.
kurvice, kurvo, kurvice, skini tetovažice, kurvo, kurvice, da ti vidim tetovaži. Ti sestru i mamicu, tvome taticu. Ma šuti ti, maki, nemoj da mi se meti. Ajde, invalidu jedan, mame, ti ga nabijem, niko neće te invalidu jedan. Sad ću ti legnem u krevet pored tebe, sad ću ti izbaciti iz tog kreveta. Pa evo, leću pored tebe. Evo, izbacit ću ti iz kreveta. Evo, sad ću ti izbacim iz tog kreveta. Evo da ti pokažem evo ćeš ti pokažem mamu. Ti si ispišao sad na krevet ti mamu, ja. Evo, ti si ispišao na krevet ti mamu mrtvu da ti ti sve što imaš i nemaš, kurvetino jedna, droco. Istetovirana droljo, stripu jedan. Istetovirani stripu, reci mami i tati koliko tetovaža imaš. A zovo tužno, molim mog advokata. Odma, advokata. Da, da. Čuli ste šta je rekla kurvetina ortodoksna i sremske rače? Ali slušaj ovo, ta, nećete spasi niko. Ja ću ti mamu. Ja. Pusti suzu kurvinsku. Kurvo. Tako je. Ti mamo je zbog ovoga. Evo, ja ću da te ovdje tebi nakazam. Nećete ni Tanja spasiti. Evo, advokat Tica, moj advokat i Maja Cumbo. Odmah tužba za kurvu. Za kurvu. Pa je, pa ljubio sam tebe, gurao sam ti prst u garderoberu. Gurao sam ti prst u garderoberu. Gurao sam ti prst u garderoberu. A ti sad pokaži, sad ću ga nadignem i stavit ću ti ga u usta. Vidjeli smo, svi vidio sve od sve. Sad kad ga bude digno, onda te udarim po čelu i ti spadnu zubi, ti lažni. Ti namazani zubi tvoji. Neću spavati, evo. Neću te pustiti da spavaš. Evo, iskakit ću ti se ovdje, novo sad, evo. Evo, iskakit ću ti se, hoću ti se iskakim ovdje. Evo, hoću ti se iskakim ovdje, evo. Evo, iskakit ću ti se ovdje, ti materina, ona odvratna. Ti se iskakim sad ovoj na glavu da ti prospe. Da. Za ovo ću ti mamu. Mi ti mamu i tato i sremske rače ti za mamu. Ma neću ti mamu. Brać, sestru ti sve sestra što ima. I sestrino pokoljenje ti sve ti je.